Možda samo nekoliko napomena. Jedna od prepreka do sada za napredovanje žena dugo je bila obrazovanje. To više nije slučaj. Čak ako pogledamo naše univerzitete, na većini programa žene su većina, pa čak i na nekim fakultetima kao što je medicina, da su postale ubedljiva većina. I postoji sad samo nekoliko fakulteta, uglavnom tehničkih, gde i dalje su većina muškarci, iako su žena većina u stanovništvu. Ali možemo da kažemo da to više nije prepreka, da apsolutno žene imaju pristup visokom obrazovanju, obuci. Ako pogledamo dalje u smislu neke ravnoteže između zaposlenja i privatnog života, mi smo tu napredniji od većine zemalja u smislu i količine, znači vremena koje se dozvoljava za porodiljsku i posle negu deteta, kao i radno vreme vrtića. Međutim, šta je problem? Problem je što jako mnogo žena zloupotrebljava upravo odlazak prerani na porodiljsko i zbog toga postoje poslodavci koji onda diskriminišu kada zapošljavaju mlade žene. Ali zbog toga što ima činjenice žena i lekara koji ne poštuju pravila i ovo se zloupotrebljava kod nas. Tako da treba i mi da vidimo da postoje neke mere koje mi preduzimamo koji ne doprinose unapređenju našeg položaja. Što se tiče samih vrtića, na primjer, žene poslanice iz Nemačke su to istakle kao jednu od najvažnijih mera da se podstakne zapošljavanje mladih žena koje su mlade majke. I kod nas postoji radno vreme u većini vrtića usklađeno, ne u svima, ali u mnogima postoji pritisak da se dođe ranije jer nije u redu da dete bude ceo dan tu, tako da to je određeni pritisak društva i takođe kvalitet usluga koja se pruža je takav da često se pribegava dodatnim drugim načinima nege deteta. Tako da to svakako onda košta više, veći pritisak na žene koje rade, što mogu da podelim iz iskustva mojih poznanica. Međutim, ono što je goreći problem kod nas i dalje je taj stereotip, u smislu da mi dođemo do tog staklenog plafona, dođemo vrlo često do srednjeg nivoa menadžmenta, jako retko do najvišeg nivoa menadžmenta. Ima jako malo žena koje su generalni direktori, odnosno direktorke preduzeća ili nekih drugih ustanova. I želim da podelim sa vama jednu priču. To je razgovor sa čovekom koji je vrlo obrazovan, koji je putovao širom sveta, koji je radio dugo u inostranstvu, ali svejedno je mene pitao za savet u oblasti u kojoj se ja poznajem, za određenu instituciju da mu preporučim nekoga koji bi bio dobar da vodi tu instituciju i opis je bio bukvalno sledeći. Znaš, Ana, neki sredovečan muškarac, da ima dovoljno iskustva, da je poštovan u društvu, ali da nije ni previše star, da ima neko iskustvo. I ja sam stala i samo sam ga pogledala i rekla, ne mogu da verujem da ovo dolazi od tebe. Konkretno znam dve odlične žene koje bi bile za to mesto, ali mislim da ni jedna ni druga da imaju trenutno bolji posao i da nisu zainteresovane. Verovatno ih ima još. I ne mogu da verujem da te tebi u glavi slika sredovečnog muškarca za tu poziciju, međutim to je slika za upravne odbore, to je slika za direktore banaka, to je slika za direktore preduzeća i to je prizma kroz koju se gleda kada se biraju i zapošljavaju ljudi za najviša rukovodeća mesta, dan danas kod nas u Srbiji. Dakle, vi ste sposobni, vi ste odlični, možda možete doći do nekog srednjeg nivoa menadžmenta i tu se staje, jer vi se uglavnom gledate kao tehnička osoba koja je korisna, operativna, daj da je pitam za neki savet, možda zna gde je taj dokument, ali se ne setimo da je pitamo da ima takvu neku poziciju koja je pozicija da vi treba da ostavite utisak kao jedan fini, sredovečni muškarac. Tako da to je nešto što moramo da menjamo. Skandinavija je to uredila tako što je uvela kvote za upravne odbore. U Evropskoj uniji je pokrenuta slična inicijativa i moje pitanje možda i celom ovom skupu je da li to nešto što bi možda pomoglo i Srbiji da to uvedemo kao što je uvedeno u Narodnu skupštinu gde sada imamo veliki broj poslanica.
i to zaista je promenilo izgled i način rada Skupštine. Evo danas je bilo javno saslušanje da je bila vrlo aktivna mreža poslanica srpskih. Sada ona ima inicijativu ka vladi da i vlada ima sličnu kvotu, pošto u rekonstrukciji se dodatno smanjio broj žena. Tako da to je pitanje. Sa neke obrazovne tačke gledišta onoga što na što mi možemo da utičemo neposredno, pošto ja dolazim sa FEFE, sa Fakulteta za ekonomiju, finansije i administraciju, meni je neko skrenuo pažnju kako je kod nas dominantno žensko rukovodstvo, onda sam pogledala stvarno našu internet adresi, dakle i imamo i dekanku, i prodekanku, i sekretarku fakulteta, ali dva muška vlasnika, tako da, ali u smislu rukovodstva je već, da kažem, čak napravljena možda i diskriminacija u drugom smeru, tako da smo pričali o tome kako treba da razmotrimo unapređenje nekog muškog kolege. U pogledu onoga što dajemo studentima, na primer, danas su sa nama prisutne pet studentkinje koje su pozvane kao gosti da učestvuju u ovoj konferenciji, da prate i da čuju o čemu se radi, tako da i mladi shvate da tu postoje određeni problemi i da treba da radimo na tome. Pored toga, ja na primjer predajem predmet koji zove strategijski menadžment i gde studente vodim da preduzećima urade određene analize kao praktičnu vežbu. Ove godine smo to uradili u saradnji sa Kancelarijom za mlade, poslovnim inkubatorom Gnezdo 6. sprat Beograđanke i oni sa njima rade analize konkurencije, razvoja, to im je domaći zadatak za predmet, firmama to vrlo korisno i vrlo sam srećna bila da saznam juče u razgovoru sa jednom studentkinjom da nakon tog iskustva ona razmišlja da osnuje svoje preduzeće nakon što završi fakultet. Tako da imaju konkretan primer i naravno kada biramo goste, predavače, trudimo se da bude i među njima žena koje mogu da budu uzor mladima, jer njima svakako trebaju primeri. I ja verujem da će više o tome reći i koleginice iz Udruženja poslovnih žena koje imaju vrlo dobru mrežu žena ambasadorke koje su jako važne i mentorke kao primeri za druge žene. I volila bih da pomenem bazu podataka koju je napravila ženska vlada. To je baza podataka radnih biografija žena. Znači, verujem da mnogi od nas u životu ne bi dopustila se javno objavi naša biografija, ali to smo uradili za jednu dobru stvar, a to je da se vidi da za mnoge pozicije postoje mnoge stručne žene, da li su to inženjerke, žene koje su finansijski stručnici ili neki drugi stručnici koje mogu da odgovaraju određenom radnom mestu. I vrlo sam srećna s vama da podelim razgovore sa direktorkama i direktorima za ljudske resurse u preduzećima koji su nam rekli da koriste našu bazu i nekoliko naših članica jeste dobilo ponude na osnovu te baze za konsultacije na nekim projektima, znači neko angažovanje ili za posao. Tako da treba da radimo više na tome i kao što postoji što se zove mreža momačka, tako isto oni jedni drugima se potapšu po ramenu i daju poslove. Mislim da je to sad malo počelo da funkcioniše i kod nas, da žene između sebe se sete jedna druge i daju jedna drugoj poslove. Zato je važno jačati tu mrežu i poznanstva. Tako da toliko od mene, ja se stvarno izvinjam, jako mi je neprijatno što moram da idem, ali zaista sam htjela da ostanem da podržim ovaj skup i ovu inicijativu i nadam se sledeći put da nećemo samo ostati u našem krugu, već da ćemo izaći izvan njega. Hvala.